Kada dolazite u neku kuću ili u neki objekat, prvo što vidite kada prilazite kako je on uređen, to je slika domaćina. Imamo situaciju da nam se na mjestu dekana nalaze dve bitange. Znači, nalaze se dve bitange. Da iz statusa bitangi pređu u status fukara. Šišmiš i jedni. A sada ću ja direktno, dečku, da se obratim. Jer znate moje sveto trojstvo? Aleksandar, Andrej i majke Srbije. Ja sam njihov. Popričaj sa tatom, da ti tata kaže, bez srama i stida izgovaraju i prozivaju sve i svakog. Popričaš sa tatom Ivanom, ja sam gradonačelnik. Ja ću dati ostavku i idem kući. Zalagat ću se i dalje za 3 stuba naše kampanje, a to su sačuvanje gradskog jezgra, odnosno identiteta grada, razvoj Palića i vraćanje Palića na turističku mapu Evrope i ravnomeran razvoj svih mesnih zajednica na teritoriji grada Subotica. Ovo je nešto poput subotičkih apoteka, iako je bila velika galama. Danas taj model po pitanju subotičkih apoteka prepisuje cijela Srbija. I jedino subotičke apoteke nemaju dugovanja i jedino subotičke apoteke nisu teret svome gradu. Tako će biti. Veliki sam optimista i sa javnim preduzećem Subotica Trojstvo. Da li vi znate da li ova saobraćajna infrastruktura, odnosno tih 7 objekata u gradu, imaju upotrebnu dozvolu? Ja mislim. A jesi li ti muzičar? Ja ne obavljam posao direktora, Nisi. ali ja kao pomoćnik direktora, koji je tehnički direktor, u stvari, Jesi. ja nisam direktor ustanove i nisam direktor, ja sam tehnički. Naći će se i bez tebe. Pa mogu vam reći, ja sam pričao pre nekoliko sednica za ovom govornicom, da je problem vodosnabdevanja Tavankuti tog severnog dela nastao još, već mora vodoni tokovi koji su presečeni još zbog odluke Informbirova 48. Ja to govorim odgovor, ja sam master građevinski inženjer, koji je fakultet završio skoro sa prosečnom ocenom 10. Vidite nešto, te krivične prijave koje podnosite, ja vas molim. To su vaši prethodnici i vaši sad šefovi i poslanici i ostali koji su... Pa se vratim avgusta 2020. kada ja i Dubravka sedimo nakon mog imenovanja 24. radimo presek i sedimo u mom kabinetu zaduženje grada Subotica. 350 miliona prema trezoru grada koje je moralo biti rešeno do nove godine po zakonu o bankarstvu. 214 miliona za vojnu imovinu, 169 miliona duga apoteka i na lageru lekova 0. Mesec i po dana plata nije deljena zaposlenim. Da li ja Dubravka nešto lažem? Pitam Dubravku, kažem, na osnovu svog iskustva od 18 godina, koliko možemo da uštedimo do nove godine? A Dubravka odgovara, nažalost, šefe, ništa.
Kume, izgore ti sad, pokaži se sada. Ajde kume, nisi dugme, tvoja reč je glavna. Stari radikalski pozdrav, iako gradonačelnik nije nikad bio član Srpske radikalne stranke, ja jesam i tim se ponosim. Demokratija nisu plenumi, to je anarhija. Mi smo vrlo časni ljudi. Mnogo se čini i na razvoju ugostiteljskih kapaciteta, obnavljanju istorijsko-secesionističkih objekata, obnovljene vodotoranj, na obnovu čeka druga secesionistička zgrada Bagojevar. Palić je zbir lepote secesionističkih objekata koje održavamo permanentno, secesionistička Takvi predlozi vređaju dostojanstvo Skupštine. On ovde optužuje gospodina Veljka Vojnića da on čovek uopšte nema obavezu da traži saglasnost na obavljanje druge funkcije, zato što on ima samo jednu funkciju, jel tako? Zapravo da je u sukobu interesa zato što obavlja dve javne funkcije, pa tretira ga kao direktora. Znači, on taj zakon sada želi da promeni nekom preporukom Skupštine grada Subotice da se o imovinskom stanju objavljuju podaci na sajtu grada Subotice. To je takva nebuloza da je to neverovatno, a ja... A jesi li ti muzičar? Ja ne obavljam posao direktora, Nisi. ali ja kao pomoćnik direktora, koji je tehnički direktor, u stvari... Jesi. Ja nisam direktor ustanove i nisam direktor, ja sam tehnički. Naći će se i bez tebe. A za kraj moram da vam kažem da je kormilo ovog preduzeća u odličnim rukama kod Đerđe Šugara, koji jača inače Savez vojvođanskih Mađara, i da mi je velika čast da sam ga upoznao. Ali izveštaj je odličan. On kaže da odlično realizujemo budžet. Znači, i dobro se planira, i dobro se izvršava, i sve funkcioniše kako treba. Ja sam pozivao odbornike da dođu malo do predškolske ustanove, se upoznaju sa određenim stvarima, da bi videli kako sve funkcioniše, a da ne kritikuju u prazno.
kaže to je veštačka inteligencija, ne znam šta. Ja sa 29 godina sam imala već iskustvo kao majka 2 dece. Moja deca su išla u državni vrtić, idu u školu tu u Subotici, u osnovnu školu Đuro Sala i u gimnaziju Svetozar Marković, tako da imam sva ta iskustva i nemam nikakav problem. Obzirom da nekako se desilo, nisam tako planirala svoj život, ali tako se desilo posle srednje škole da sam se zaposlila baš tad u opštinskoj upravi, sad je to već gradska uprava. Izvršeno je projektovanje, dobijene su građevinske dozvole, sve je rešeno, izvršen je raspored izmeštanja dece i to je veliki posao za one koji ne znaju. Postoje ljudi ogromnog neznanja i ogromnog samopouzdanja. I bez srama i stida izgovaraju i prozivaju sve i svakog. Imamo situaciju da nam se na mestu dekana nalaze 2 bitange. Znači, nalaze se 2 bitange. Bitange. Da iz statusa bitangi pređu u status fukara. Šišmiši jedni. A sada ću ja direktno, dečko, da se obratim. Jer znate moje sveto trojstvo? Aleksandar, Andrej i majka Srbije. Ja sam njihov. Popričaj sa tatom, da ti tata kaže i bez srama i stida izgovaraju i prozivaju sve i svakog. Popričaš sa tatom Ivanom, ja sam gradonačelnik. Ja ću dati ostavku i idem kući. Nisam htio čak ni da pitam. Onda budem iskren, poslao mi je neku poruku, kaže to je veštačka inteligencija, ne znam šta. Ma baš me briga. Stvarno me baš briga. Zamisli